Predstavnici šest vojvođanskih opština potpisali su ugovori kojima će obezbediti stabilno, sigurno i dugoročno odvijanje saobraćaja, ali i poboljšati bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Uprava za kapitalno ulaganje je opredelila ukupno više od 173,5 miliona dinara. Grad Novi Sad je za pojačano održavanje saobraćajnih površina u univerzitetskom kampusu dobio više od 43 miliona dinara. Danas je potpisan ugovor od strane pokrene Daje i toliko još daje grad Novi Sad. Zavod za gradnju grada je već pokrenuo, odnosno pokreće javnu nabavku i imat ćemo za studente i ne samo studente, nego i za profesore i sve zaposlene na univerzitetu u okviru kampusa zaista je moderno izgrađen, opremljen, rekonstruisan kampus. Tako da to je nešto što je bitno i svakako slika Novog Sada i kao univerzitetskog centra ovog dela Srbije, Vojvodine. Činjenica da imamo preko 60.000 studenta, nešto što je u korelaciji sa našom pričom kao Evropska predstavnica kulture, ali i kandidat za omladinsku predstavnicu Evrope. Naravno, mi imamo već dogovorenu dinamiku za dalje projekte i toku sledeće nedelje sa pokrenom, a u toku sledeće nedelje nas očekuje sastanak gospodina Mirovića i moje malenkosti sa gospodinom Drobnjakom oko investicija koje ćemo raditi zajedno sa Republikom Srbijom, odnosno putevima Srbije. Tu je primat na Sent Andrejskom putu, odnosno i Sent Andrejskom mostu. Znači da uradimo u bulevarskom tipu, da dozvolite tako kažem, jedan od sada najopterećenijih ulaznih pravaca u Novi Sad, koji po kapacitetima ne može da zadovolji opterećenja koje postoje i skoča kojemo da budu i sve veći. Mi smo naše reči počeli da sprovodimo u dela. To se ogleda u efikasnosti rada pokrajinske vlade i uprave za kapitalna ulaganja, jer smo uštedama u pokrajinskom budžetu, kao i raskidom ugovora u upravi za kapitalna ulaganja za projekte koji smo sigurno znali da neće biti realizovani, uštedili sredstva i evo sada to raspisujemo putem konkursa. U ovoj fazi dodelili smo 371 milion dinara za pet oblasti, za 15 projekata u 12 opština. Za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti osnovnog obrazovanja i vaspitanja Uprava za kapitalno ulaganje Vojvodine dodelila je bezmalo 33 miliona dinara za realizaciju projekta u osnovnoj školi Vasa Stajić u Novom Sadu. Ovim projektom realizovaće se dogradnja, iznad već postojećeg dela, dogradnja dva sprata, kojim ćemo mi nama obezbediti neophodan prostor, pošto škola u poslednjih nekoliko godina raste sa brojem učenika, sa brojem odeljenja. Time dobijemo neophodne učionice, nastava će se izmestiti iz nekih prostorija u kojima se sad trenutno održava svečana sala, biblioteka i dobit će se prostora za mogućnost otvaranja još nekih odeljenja, pošto imamo odeljenja koje su već prebacile maksimalan broj učenika, tako da ćemo moći za početak da realizujemo nastavu, znači da je organizujemo i da bude u kvalitetnim i adekvatnim uslovima. Osim ovih oblasti, putem javnog konkursa dodeljena su i sredstva za četiri vojvođanske opštine za komunalnu hidrotehniku, a tri opštine su potpisale ugovore za lokalni, regionalni i ekonomski razvoj. Jedna opština je dobila 11 miliona za oblast kulture. Kako je rečeno, naredni konkurs bi trebalo da bude raspisan početkom 2017. godine.